Lagani ples, znači još jes. Kao opako slušivala, tako još kad se bilo bala. I kad sam bilo bali, znači prvog dana bio sve na svetu da ti kupi. Uvijek kad sam sve to trekli, da nisi znala. I ne rokak što ti sada nisam ti jebo dala. I uvijek kad te šupi sve on jebo bala. Ti je šala, ti poli rada bili koji mortaci da ga skenjaju. Znači što ti tako gledaju. Ti je obramačka, ali tu nisam rekao neke stvari. Što ću ti ne znam. Što da malo je za prija, pa mi lakše. Ne treba mi ništa čak i bosa. Mi mora biti moja valena. Ima utisak da kasno je da kasno je. Znao da je znao da je narko. Ja ne sretim skrećim ugled ko ne znam. Šta se dešava sa ovo malo brate. Pitaju ga svi o taksi. Malo pripočim sa pričom. Gdje bi počuo da bi bio je posle. Ima da hoće mi da čuo što šta je to. Ima želja postane. Ona dolje ostaje sa uvek. Šta? Sa uvek. Jer ona ne zna kada dostaje. I to puno košta je razumeš. Šta? Ima troja postane, ona troja ostaje za uvek. Za uvek. Jer ona ne zna kada dostaje. I to puno košta je, razumeš? Razumeš. Ćao mala deci, sad te bivam par mjeseci. Reci šta ima novo, sad mi deci ovo. I kad svi do tega skoro, kaže puno se dečkom. Svojim novim dečkom, djeluje srećom. A kako mi ne bilo juče, al kad je utera nova. A sad sam sve ti motorola, sve mi dobra kola. I ne pa veze što za ruku da držiš vola. To je dina, 30 i nešto dina. Pa možda je ova, ova priča je tipična. Taka priča je slična, nije lako odlika. Čaj je troja klasika. Šta ti znači? Jer ona ne zna kada dostaje i to puno košta je, razumeš? Razumeš? Jer ako ima trolja postane, ona trolja ostaje za uvek. Za uvek. Jer ona ne zna kada dostaje i to puno košta je, razumeš? Razumeš? Jer ako ima trolja postane, ona trolja ostaje za uvek. Čekaj sekund, samo sekund. Jer ona ne zna kada dostaje i to puno košta je, razumeš? Razumeš? Sam razmišljaj, kažeš, brate, ko ima 30 i nešto dina, brate, pa mi imamo 30 i nešto dina. Pa da. Ja, pazi sad, znači ti, kada izaš ovaj album, ti si napunio tek 20 porazero. Da. Aj sad mi nađe nekog repera. Reci se ima koliko sam vator, brate. Znači, nađe nekog repera koji ima 20 dina, koji će da izvoci ovako klasik ploču. Da. Ja položem nade u ovom ovdje od takra. Ja položem nade u ovom ovdje od takra burazera svog Marveljana. Ali brate, da ovdje...